Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo da odradimo recenziju ovih Parksideovih Aku makaza za grane. To je nešto što nikad, što kaže, ne izlazi iz mode, uvek ima nešto da se oreže, potkreše. Parkside se pojavio pre nekog vremena sa ovim modelom, nije ovo neki nov proizvod, ali novi na kanalu i eto rešio sam da ga testiramo, da vidimo ujedno kako izgleda, šta su vrline, šta su mane. Cena nije neka paprena, negde oko 30 evra koštaju ove makaze. Ovde možemo vidjeti da su predviđene za meko i za tvrdo drvo. Ono što treba vam kažem je da dolaze bez baterije i punjača i da ovde imamo štitnik, jedan u kompletu, jedan imbus ključ i jedan viljuškasti ključ. Preporučena baterija 2 amper sata, a što se tiče kapaciteta sečenja, maksimum u tvrdom drvetu je 15 mm prečnik, maksimum u mekom drvetu je 28 mm prečnik. Naravno, kao i svi Parkside alati, i ovaj dolazi sa 3 godine garancije u Lidlu. Ono što možemo vidjeti da dolazi u ovom redizajniranom plastičnom koferu. Znači, Parkside je generalno sve svoje alate krenuo pakuje u ovakve kofere. Ono što se meni odmah ovde ne sviđa, to su ove plastične kopče. Bile su ranije metalne kopče, one su mogle nekako da se podese, kada se razdese, jel tako, malo iskrivite metal, malo možete sa njim nešto uraditi. Ovde sada više ne možete ništa, jer je ovo plastikica neka. Nije to nešto sad, ne znam nija koliko bitno u principu, ali ne znam, ja ipak više volim da je to odrađeno od metala, jer ovo ovde meni sve deluje malkice nekako, ajde da kažemo, nežno. Neću sada da ga forsiram, da ne slomim nešto, ali u principu nije to, bilo je bolje onako. Kad otvorimo koferčić, unutra vidimo da su smeštene makaze, ovdje nam je smešten viljuškasti ključ, imbus ključ i u gornjem delu, u ovom zadžepku, nam je smešteno uputstvo za upotrebu. Prva stvar i prvi moj neki utisak, čim sam uzeo ove makaze u ruku, brate, predebela drška. Predebela drška, ali ozbiljno predebela. Pogledaj, to je znači kao da je pravljen 12 voltni alat gde treba baterija cela da upadne u ručku. Znači, toliko je. Pogledajte, ja imam šaku veliku, što ja kažem šapu. Pogledajte vi ovo kad ja jedva to da mogu da spojim. Znači, kolika je glomazna. Ovo su makaze, ne treba to da bude toliko. Zbog čega je to tako kako je? Zato što su oni ovde smestili motor. Tu je smešten motor sa četkicama, kolektorski, znači i ovamo je sa dalje mehanika, jel tako, i ovo parče elektronike. Tako da po meni morao je drugi tip motora tu da se koristi, ne ovaj, jer ne može to da izgleda tako. Evo sada da vidite, gledajte moje makaze, pogledajte vi ovo. Zapamti položaj prstiju, gledaj, evo. Zapamti položaj, gledaj ovo. Gospode Bože, mislim, ko da sam uzeo brusilicu u ruku. Znači, odmah velika mana je to. Druga stvar, ovako generalno kada gledate, nije to loše. Ove plastike su čvrste, ne žvaću. Ovaj ovde prekidač je gumiran, ok. Dobro je što su dali ovu zaštitu ovde za oštrice. Znači, to je ok. Otvorite i onda možete da priđete tu. U principu, ok je odrađen ovaj ceo prednji deo, nemam tu nikakve zamerke, to je klasika. Takođe i sa druge strane, isto sasvim korektno odrađeno. Ovaj ovde deo je, znači, od metala, kaljeno, crno, znači to je ok sve. Dole nam je smešten ovaj konektor za bateriju i ovde nam se nalazi taster 1 koji nam služi za uključivanje. Sad, rekli su da je preporuka da se koristi baterija od 2 amper sata, evo ja ću koristiti baš od 2 amper sata. Sad vidjet ću, možda posle i stavim i četvorku, ali ovo je baterija od 2 amper sata. I namontiramo, zbog čega su rekli baterija 2 amper sata, pa i ovako je nezgrapna mašina, još da ju staviš bateriju od 4 amper sata, odvalit će ti ruku, a treba da radiš sa tim. Mašina se uključuje tako što se pritisne i zadrži ovaj ovde taster.
Evo ga, on se oglasi zvučno. Nakon toga dupli klik. I on otvara usta i to je to. Možete da krenete sa seckanjem. I to je to. Ono što sam rekao, kolektorski je motor, nemojte da vas začudi pojava varnica ovde iz ručke. Što se tiče zvuka i rada, malkice je grub zvuk. Ono što je dobro, što čim pustite, bez obzira da li je završila ciklus ili nije, ona će prekinuti. Znači, neće nastaviti dalje. Tako da s te strane ok, od bezbednostnih funkcija nema ništa. Znači, apsolutno nema, skloni prste odatle dok sečeš i to ti je bezbednostna funkcija. Što se tiče nekog dotezanja i nekih takvih stvari, u principu ništa ne radiš dok ti je mašina uključena. Da bi je isključio, moja preporuka je, znači, pritisneš, sačekaš, čuju se 2 bipa, nakon toga isključiš. Sad možeš da radiš šta hoćeš. Znači, ja i bateriju skinem, a ovde što se tiče podešavanja, može da se podešava prijanjanje sečiva jedno uz drugo. To se radi na ovim ovde šrafovima i za to koristiš ovaj imbus što su ti dali i ovaj ovde viljuškasti ključ što su ti dali. Znači, uzet ćeš, popustit ćeš ovaj ovde imbus, jel tako? I ovaj ovde ćeš onda regulisati i to je to. Kad dođeš do dovoljno zategnutosti, opet pričvrsti sve, to je to. Nema šta, u principu prosta je procedura, neću sada da ih diram, neka ostanu ovako fabrički naštelovane, jel tako? Pa ako baš se ukaže potreba, zezat ćemo se. Takođe, trebalo bi da su ova sečiva, odnosno oštrice, izmenjive. To bi trebalo vidjeti da li postoji negde na AliExpressu ili tako nešto kao rezervni deo. Ono što je izostalo je da se ograniči širina reza, tako da ne možete sada da ograničite da bude manji hod ovih sečiva, kao što to ima recimo ovaj moj Villager. Ne hvalim ja nešto ovaj moj Villager, ali on je mnogo meni dobar i zgodan. Prvo ima ovde LED svetlo, za razliku od ovog koji nema, a drugo, slušajte zvuk. Mnogo je brži Villager, da ne spominjem to što je neuporedivo lakši. Znači, pogledajte vi ovo. Pogledajte kolicnije u odnosu na Parkside-a. Znači, to nigde veze nema jedno sa drugim. Nemoj mi se smijete, okrečio sam ga malo, ali tako je kako je. Pritom, Villager ima funkciju da smanji otvor i onda gledajte kako radi. Pogledajte koja brzina. Znači, ozbiljna priča, dok kod Parkside-a to ti je što ti je. Sada, ono gde se ja jedino nadam da je Parkside možda tu nekako jači. Pa kao ajde, zbog toga će recimo sada možda biti interesantan u celoj ovoj priči, jer ako mi ne bude bio jači od ovog mog Villagera, onda ja ne vidim ni smisao da ga zadržim za sebe. Da vidimo što se tiče mase mašine, bez baterije, ovako kad je stavimo, 913 grama, baterija od 2 amper sata, 1355 grama. Villager 817 grama sa sve baterije. Pola kile razlike i malo više od pola kile. Tako da, to je ono što vam pričam. Još ako se usudite pa stavite na to bateriju od 4 amper sata, onda ćete imati probleme sa bolovima u rukama, definitivno, jer to je 1,6 kg, to je već ozbiljna masa za jedne makaze. Tako da, svakako preporuka 2 amper sata i 1,355 kg.
Evo je baterija 2 amper sata sveže napunjena. Znači, maksimum što može iz nje. Stavljamo na mašinicu. Išao sam napolje pa sam malo nasekao ovde. Znači, imam neko... Dobro, ode dole. Imam neko kiselo drvo koje je prečnika nekih 14 mm. Potom imam ovde od višnjice jednu granu koja je 22 puta 24 mm. I ovde imam od neke, mislim da je jabuka neka stara. Od nje imam 26 puta skoro 28 mm. Tako da to ćemo probati da seckamo sada da vidimo kako se mašinica bori sa tim. A ono što mi se dopalo, kada ste neaktivni neko vreme, mašina se sama isključi i potrebno je, isključi se ovde. Ona se oglasi zvučno, isključi se tu, ostane ona dole pod naponom, međutim isključi se ovde i potrebno je onda 2 puta da stisnete da biste je aktivirali. I vidite, sad radi. Ajde da vidimo. Što se tiče kiselog drveta, ona to lagano seče, međutim nije rez apsolutno čist, ona ga zapravo malo i drobi, koliko ste mogli i da vidite vi. Nadam se da se videlo u snimku. Znači, malkice ga ona drobi. Da vidimo da li tako isto i Villager radi. Radi isto, znači do vrste drveta je. Ili je da su mašine zapravo iste što se tiče kvaliteta reza. Evo vidite, sad neće da se aktivira jer je stajao malo. 2 puta stisnete i onda će raditi. Da vidimo. Mogu vam reći sasvim korektno. Ovo je ok. Da vidimo kako istu stvar radi Villager. Po snazi čini mi se da je Parkside jači. Nekako on to kao mlin, i preseče ga, znači bez ikakvih problema. Ovaj najdeblji komad krenut ćemo možda čak i sa ove strane. Ajde da vidimo kako će to odraditi. Da vidimo ovo. Dobro. Ok. Sad idemo na ovu stranu ovde, koju smo i merili, da vidimo. Znači ona, vidite kako staje u čeljusti, onako prilično knap. Znači ona po specifikaciji bez problema ovo seče. I evo vidite kako i seče. Nije to perfektno, ali je ovo uređaj za hobi upotrebu. Znači, i u skladu sa tim ona i radi. A hajde da vidimo da li ovaj moj Villager može to da odradi. Znači, kod njega jedva to stane u kljun. I vidite, ono što sam rekao, deluje mi da je Parkside tu silovitiji. Mislim, snaći ću se ja i sa Villagerom da to odradim, ali vidite, on prekine, kaže, aha, preteško mi je, pa onda znači mora iz par navrata to da se odradi sa njim. Znači, ajde još jednom.
Evo vidite. A sa Parksideom je to dosta jača priča. Vidite, on i prođe kroz to. Jednostavno veći je napon na kom radi. Villager to radi na nekih, ajde kažemo 8 volti, ovaj radi na 20 volti. Veći motor, veća mehanika. Međutim, dešava mi se ovo nešto da zaštuca kada krene unazad. Ne znam šta se dešava. Ali u principu ovo što se tiče snage, zaista snažna mašina. Da vidimo nakon ovog sečenja stanje oštrica kakvo je. Pa ne želi da preseče baš papir. Da vidimo Villager, to nisam nikada ni probao sa njim zaista. Da vidim da li on hoće. Boga mi, on seče. A Parkside, evo sad hoće i on ovdje. Ovdje neće. Kako dograbi. Parkside kako dograbi. To je znak da bi trebao, znači da možda dotegne malo ove ovdje oštrice. Pa da, ljudi, vidite ovo. Ovo nije bilo ni stegnuto. Vidite ovo. Proverite, znači kad kupite ovu mašinu, proverite da li je sve stegnuto kako treba. Ovo nije stegnuto, ljudi, uopšte. Kakav propust iz fabrike. Znači, koji je princip? Uzmete i otpustite ovaj ovdje, pošto je već fabrički otpušten, onda nema šta da se mučite. Njega otpustite i uzmete ovaj ovdje, drugi. Njega zategnete. I gledajte sad, oni su ovdje vezani, jel tako? I vi, kad zategnete ovaj, to gdje treba bude, onda uzmite i dotegnite ovaj ovamo. Ovako. Da on ne da se ovaj otpusti. I da ga probamo sad na papiru. Jel vidiš kako sad hoće da seče? To je to. Idemo. I ova mašina, ako dođe na deo gdje ne može da preseče, zastaće, pa onda probate eventualno ponovo. Ovdje je bio čvor, vidite kako ide grančica sa strane, jel tako? I tu je zastala bila. Evo ovdje imam sa druge strane ovo gdje je razgranala, pa da vidimo, tu neće ovo preseći sigurno. Iz cuga, taman da vidite i tu situaciju. Evo vidite. Ja držim pritisnuto, ali ona ne može to. I onda iz više puta odradite presecanje i onda nema problema. I ovo sad što smo presekli, to i prevazilazi specifikaciju koju je dao proizvođač. Jer debljina ovoga iznosi 35 mm puta 29. Ono što vam mogu reći za neke, znači deblje ovako stvari i neveliki obim posla, ok, nije velika cena. Ako imate još baterije, to je sasvim ok priča. Međutim, ako recimo radite dosta vinove loze, nije to ništa debelo, onda ne znam koliko je recimo dobar izbor. Ili ako imate jako puno posla. Jer mašina već recimo posle ovoga ovdje, već osjetim da se greje u ruci. Nije to strašno, ali se greje. Znači nije predviđena baš da se maltretira. A sa druge strane ona ima dobar kapacitet sečenja. Tako da ukoliko su vam poslovi povremeni, nemate mnogo, imate možda potrebe i poneku deblju graničicu da presečete, ok priča, može da posluži 3 godine garancije, 30 evra, znači 10 evra godišnje računaj, ok
završit će ti posao i tu nema šta. Ako ti treba laganija mašina, ako ti treba nešto za veći obim posla, mislim da treba se gleda nešto drugačije. Tako da, eto, to je ono što ja mogu da vam kažem vezano za ovu mašinu. Znači, odsustvo LED svetla iz fabrike, ovo nije smelo da dođe da nije stegnuto. Mislim, nije to ništa strašno, ali opet desit će ti se, kupi čovjek mašinu, stavi bateriju, ode u voćnjak. I sad ti radiš, brate, i tebi se šraf odvrne i ispadne ti u voćnjaku negde ovaj šraf. I šta će ti ja radiš? Znači, gde ćeš ti naći to tad da središ, stao si u sred posla, nisi završio posao. Zbog čega? Zbog toga što nije zategnuto kako treba. Znači, obavezno zategnuti to kako treba. Možda čak jedna kapljica ovog plavog lepka za navoje staviti da se to ne odvrće samo od sebe ipak. Tako da ovo mimo toga, ako izuzmemo ergonomiju koja je malo onako na lošijoj strani jer je kabasta, mnogo debela, teška, mašina je, opet kažem, dosta snažna i završit će svašta od posla. Uz sve to preporuka da kada se mašina ne koristi, znači obavezno koristiti ovu zaštitu koja dolazi uz nju, zatvorite je u to, ugasite, skinete bateriju i ne razmišljate o tome. Eto, to bi vam bilo to u ovoj recenziji. Ukoliko sam vam bio od pomoći i dopala vam se recenzija, prijavite se na kanal ako niste, udarite like, a ja vas puno pozdravljam do sljedećeg videa. Ćao!